Ćao svima, dobrodošli u novi video. Imam danas da vam pokažem jedno svetlo koje sam kupio, koje će mi trebati za BGA rework ili prekuglavanje, a također može i da se koristi za mikroskop. U pitanju je Omni L, svetlo od Mechanica, i on izgleda nešto ovako. To je to. Danas ću vam pokazati kako izgleda, kako funkcioniše, da li vredi kupiti ovo ili ne, pa da ne trošimo puno vremena i da krenemo. I okej, ajde odmah da se prebacimo dole na crotch cam da vidite o čemu se radi. To je taj Mechanic Omni L Versatile Light Source. Izgleda ovako. 365. Omni L Versatile Light, to smo vidjeli. Sa ove strane imamo 360 stepeni, adjustable, replaceable light source, znači zamena za ostala izvora svetla. I ovdje piše modular splicing design. Ne znam šta to želi da kaže, ali nije bitno. Global Master Dedicated Brand, super. Disrupting the industry, unlocking all scenario lighting solutions. To je sada već onako malo marketinški. Odavde imamo šta? Znači piše Mechanic show the style of the master, engleski, evo ga ovamo. Znači piše 360 omnidirectional svetlo, flexible hose, znači savitljiv kako se već kaže, cev. Strong toughness. Strong, a ja volim kada ovako čitam. I pored svi AI tehnologije koje su izašle u prethodnih nekoliko godina, još uvek pišu smešan na engleski, ali nema veze. 3 types of trump card fixing methods. Eto. Nema ni veze. Strong magnetic base, universal threaded interface, and adjustable aluminum block. Dobro. Free length splicing. Dobro. One length for multiple purposes. Dobro. Precise focusing and stepless dimming. Super. Ovdje dole nema ništa. Daj da ga otvorimo da vidimo šta je iznutra. Evo, to se izvedi tako da daj da vidimo šta je iznutra. Znači dobijemo, pretpostavljam da je ovo napajanje, jedna mala bijela kutica. Jep, znači ovdje nemamo ništa, to ide dole. Znači ovo je USB-C na USB tip A. Ili ima neki info da je, ima. Evo ga, model Omni L, input 5V VDC, znači 5V jednosmjernog napona, 2000 mAh ili 2 A, output 3V do 5 i maksimum 1 A ili 1000 mAh. Cool. I ovdje šta imamo? Nice. Daj da izvedimo sve. Ovdje nema ništa. Lepa kutija, lepo pakovanje. Ok, ovdje imamo jedan držač koji se može namontirati negdje na mikroskop. Sad ne vidite, ali evo na primjer odavde može da se montira i da se stavi u stvari ova lampa na mikroskop da bi se koristila. E sad ne znam da li ću to da radim zato što moram sad da skinem ovo sve. To mi se iskreno baš i ne radi srada zato što neću ga koristiti na mikroskopu, ali mi ćemo ga držati sa strane da vidimo kako u stvari on svetli. Ali to je taj adapter, meni on sad trenutno ne treba, meni treba zato što ima magnetnu bazu. Sklanjamo ovo sve dole. Jeste, ovo je baš ono, kako su rekli na kutiji? Rekli su na kutiji strong toughness. Jeste, ovo je baš strong toughness. Vidi se da savitljiva, kako se kaže već ovo na srpskom, nemam pojma. Jeste teška, znači kad se pozicionira u neku poziciju, teško ga je pomeriti, neće se, znaš, kad ga pipneš ovako neće da se ispomera. Ovaj osjećaj ovdje, ja mislim da je ovo neka vrsta silikona. Šta je ovdje da vidimo odmah, da li to može da se skine? Sad kada ga pokidam. That's nice, znači može da se skine. I imamo onaj GX konektor jedan od 3 pina. Nice. That's nice. I ne možeš da pogrešiš, realno, zato što ima ova 3 pina s ovim nočom. Znači, to može samo ići jednim načinom. Ako ga staviš ovako, neće da uđe u rupicu. Tako da, vraćamo ovo nazad. To mi se sviđa, ali ne znam šta je svrha da ga skidam. Jedino ako nešto crkne od ovih kablova što se nalaze ovde, onda da. Da li se ovo skida? Ne.
Ne, ovo je jedan deo i sve izolovano sa ovim, ajde da kažemo nekim bužirom, ali ja mislim da je ovo silikonski bužir zato što ima takav osjećaj. Cool, ovdje je ta baza, da li imamo nešto magnetno teško? Čekajte da se vratim i da nađem nešto što je teško da testiramo ovaj magnet. Ok, donao sam ovu jednu šerpu staru da vidim koliko može da povuče ovo. Ja mislim da ovo ima neki 300-400 grama. Ako ga zalepimo dole, bez problema. Evo da vidite. Daj da pređemo na Mi Cam, da vidite. Opet sam udario ovo drugo svetlo. Znači moram da ga potresem jako da otpadne, ali realno to je sasvim snažno. Znači ovo kad se namesti nekako, ovo ne ide nigde tako lako da se sruši. Tako da to je top. Znači magnetna baza radi. A zašto je meni bitna magnetna baza? Zato što ću ja ovo da koristim na mom Gordak preheateru koji sam modifikovao maksimalno i to ću vam pokazati uskoro. Tako da, ok, ovo je sve ekstra, lepo, daj da mi njega odmah testiramo. Sada treba će vam jedan telefonski punjač od 2 ampera, ja već imam tako da ja ću njega da prikačim i ide ovako. Ga već je upaljeno, ovo na min ili max, ovo je na nekom minimumu. Znači, minimum ne sija ništa, morat ću da ugasim ovo svetlo da vidite. Znači, evo ga ovako sija. I sad ako pojačamo polako, ovo nije ni 50%, what's maximum? Pa dobro sija, mogu da kažem da baš oslepljuje. Evo da vidite. Damn! Sada, da li sam ja ovo dobro pročito, da li se može fokusirati ovo? Ne, ni, čekaj. Znači, ovo ga smanjuje, to je okej. I lepi ovaj rotary, dugmić ovdje za pojačavanje. Ali mene interesuje da li ja mogu da fokusiram ovo ili je... ne može. Šta ovo radi? Daj da mi ugasimo ovo i da upalimo ovo glavno svetlo. Nisam primetio da... ovo se skide samo sočivo. Ne, ovo jeste focus ring. Jest! Ovo se ne skida. Stane na kraju. Okej. Treba će mi šerpa opet. Da ja njega podesim ovako. I da stavimo nešto dole tako. Mi ga prikačimo. I sada ako pojačamo to max. To je max. Sada. Focus ring. Šta radi on? Ako ga pomeramo. On ga proširi. Znači kad ga navijem skroz do kraja, on proširi ovaj krug što osvetli. A kad ga otvorim skroz na drugu stranu, on ga fokusira u jedan mali beam. To je jako korisno. Pokazat ću sad zašto je korisno. Daj da se prebacimo na mikroskop i da vidimo kako izgleda ispod mikroskopa. Sada na primjer uzmemo ovaj čip, dođemo ovako, upalim moje osvetljenje i sada radimo neku analizu neke loptice ili nešto tako. Nekad smetaju refleksije od samog ovog svetla na mikroskopu i onda ti treba dodatno svetlo. Sada kad ja dodam njegovo svetlo ovako sa strane i ugasim svoje, pojačam ovo je sad smanjeno, to je smanjeno skroz. Ovo je 1% i već se dobro vidi, pojačam. Moja kamera radi autokompenzaciju za svetlost, zato tako se vidi kad ja smanjim kada se ne pomera ništa, ali znači mu mnogo. Ali mnogo je drugačije ispod okulare. Znači kad smanjim i pojačam ja vidim te razlike ispod mikroskopa. Na kameri možda se ne vidi toliko. Sada, da mi njega pojačamo tako što ćemo vratiti njegovo objektiv skroz na nulu. Top. I upalimo sve naše svetla. Sad ako mi njega sklonimo, da li se vidi razlika? Vidi se. Sad, ne vidi se na samom CPU. Moram da nađem ploču. Ok, našao sam jednu ploču, da je pogledamo ovako. Znači, kad gledamo nešto na mikroskopu i nemate neko drugo svetlo, kako će da izgleda? Daj da prvo ugasimo svetla. Izgledat će ovako po danu. Sad kad dodamo svetlo, vidite koja je razlika. Mnogo ovo dobro osvetli. To je maksimum. A sad ako ga smanjim, moja kamera radi autokompenzaciju, sad se isključuje skroz.
Znači na gore, top. Sad ću da ga sklonim. Upalim moje svetla. I da dodam ovo, da vidimo kako se promene reflekcije. Sad ja sam već pozicionirao kako želim, ali koliko ovo znači, ovdje ima flux, čekaj da nađem neki IC. Da. Ja sam već moja svetla jako dobro pozicionirao, pa onda se vidi lepo sve. Gde je ono bilo? I onda kad dodamo svetlo, vidite koliko je sad lakše da se očita, zato što svetlo udara u ove ugravirane oznake ovog čipa pod uglom. Sad ako ja njega opet pomeram, vidite koja je razlika. Ovo je dobro. Sad to može i da se podesi, daj da se vratimo ovamo. Kao što sam rekao, to može da se podesi i ovde sa strane i da vam ide sa strane i okolo dole, ovako otprilike. Znači negde ovde sa strane ovako i onda ide na dole. Mislim sad ne mogu da pokažem na kameri, ali ajde na crotch cam. Znači tu se negde na ovu šipku namontira onaj drugi deo i stavi se ovako i onda ti možeš da pomeraš ovo dole gore kako želiš da ti osvetli rad gde radiš. Ovo izgleda fantastično i već poboljšava radnu površinu. Da se opet vratimo na mikroskop. It's good. Jer dosta ti znači kad gledaš ispod mikroskopa da li ti se vide neke stvari koji se ne vide ako nemaš dobro osvetljenje. To su pukotine, ovih mali kondenzatora i tako dalje. Evo, sad idemo skroz unutra ovako. I sad ako mi sklonimo svetlo, vidite, to je razlika. Misliš da ne pravi veliku razliku, ali koliko svetlost u stvari pomaže da vidiš tačno šta se dešava na ploči. Sad, opet na okularima je lepše gledati nego što je na kameri što vi vidite, ali okvirno vidite kako izgleda. Ja sklonim svetlo, vratim svetlo. Sad ako stavim svetlo na neku drugu stranu, evo ovako, vidite kako se senke prave. Te senke ti jako pomažu da otkriješ neke male mikroskopične pukotine na samoj ploči. I zato je svetlo jako korisno. Tako da ovo je top. Sada, ja ću vam pokazati zašto sam uzeo ovo svetlo i koja će biti njegova namena. Samo da sklonim sad ovo sa strane. Da li mogu da ga ugasim skroz? Ne. Znači, kad je skroz na minimumu, on još uvek sija. Ali jako malo. Toliko da se ništa ni ne vidi. Ali to nema veze, jer možemo da izvučemo kabel. Svakako, moj cilj nije to. Moj cilj je sledeći. Evo ga onaj Gordak preheater. Ne znam kako ću ovo da snimim. Evo ovako izgleda. Ja sam ga modifikovao skroz da mogu da radim lepše i lakše. Sad pokazat ću vam kako funkcioniše. Morat ću, ja mislim, da donesem telefon i da radimo sa shaky camom, jer nećete vidjeti sve od gore. Ajde da probam na crotch cam. Ma da, to vam ne znači ništa. Ništa, idem ja po telefon pa ćemo nastaviti sa telefonom da vidimo kako to sad funkcioniše i kako će da radi ovo svetlo što smo uzeli. Ajde, čao. Sve sam podesio, sad ćete da vidite koliko ovo izgleda lako, ali kad vidite šta u stvari je na stolu i kako se uradi, realno treba mi malo više prostora, ali nije toliko jednostavno. Idemo na crotch cam da vidite, eto, kako sad ta skalamerija izgleda. Idemo na external device pa da vam pokažem. Evo. Tako sve, mislim, ne bi ja ovo radio sa mikrofonom, jer vidite sad koliko je komplikovano. Sam mikroskop sam oborio da bude horizontalno, da ja mogu da vidim šta se dešava s ovim čipom. Zašto mi je bila potrebna lampa i zašto mora biti magnetna? Zato što ja mogu da montiram nju gde želim. Mogu je vamo, mogu je sa strane, nije ni bitno. Ali pointa jeste, čisto sad da bi vi vidjeli ispod kamere kako to izgleda okvirno. Recimo da smo sad spremni da uradimo reflow i da dižemo ovaj čip. Ja pozicioniram ovaj moj skalamerija ovako, samo da ga okrenemo. Ovako. I sad je sve spremno i ravno. Mi spuštamo ovo dole kad je temperatura postigla neki 150, 60, 70, zavisi od ploče. I kreće da ga greje. Mislim, ovo nije sad ovaj vrh za ovaj paket svakako, čisto da vidite. I kad krene da se radi, onda ja dolazim sa ove strane i pipkam ga
sa ovom pincetom da bi video da li je čip spreman. E sada, kako da znam vizualno da je spreman, da ga ne moram uznemiravati, zato mi treba ovo svetlo. Idemo na mikroskop da vidite sad kako izgleda. To je sad sve već podešeno. Vidite sad koja je razlika. S leve strane ja vidim ove kuglice zato što mikroskop osvetljava ovu stranu ovde. I to je dovoljno. Klacka se zato što nisam fiksirao ovu ploču. Gledajte šta se sada desi kad ja pojačam svetlo ovo koje smo montirali sa strane. Ajde. Vidite sad ovo. Sad ja sve te red kuglica mogu da vidim i mogu da vidim kad se istope. Jer onda ne moram više da nagađam, jer tačno vidim da li je čip ravnomerno se istopio, ne on, nego ove BGA loptice ispod njega. I sa ove sad strane ja lepo... Gledaj kakva mi je pinceta uništena. Ja vidim sa ove strane da li su ovaj red loptica skroz tečne i da li je ceo čip lego. Jer vidit ću da se iskrivio s jedne strane, jer čip može da legne ovako, pa onda ovako. Daj da vam dođem vamo. Znači kad se on vraća, on može da krene bukvalno jedan ćošak, drugi ćošak i treći i četvrti. Dok ne legne i ne nađe svoj taj equilibrium. Zato mi je bilo ovo svetlo potrebno da ne vidim ove ostale loptice. A sada kad sam stavio to svetlo, sad mi je mnogo lakše. Ne, to je external device, idemo na mikroskop. To je cela fora. Sad da vidite iz drugih uglova, ja ću njega da skinem. Vidite kako je sad lakše da se osvetli ovo sve. S ovim svetlom. Možete ga staviti s leve strane, s desne strane. Meni je najviše trebalo s ove druge strane, tu gde mi je sad prst, nego sa ove druge, zato što sa ove strane je tu već svetlo od mikroskopa. Znači ovo je već dovoljno meni lepo osvetljeno. Ali ovo ovde, iako imam dovoljno svetla, vidite kako u senci. I sad ti ne vidiš. I to je glavni cilj što sam kupio ovo svetlo. I sad lepo kad uperim njega ovako, vidim iz svih strana kako izgleda. Zato služi ovo. I bitno je da može da izdrži temperature, zato je ovo kućište metalno. Ovo je sve metalno, znači nema šta da se ovde istopi, ovo je silikon. Mislim, nije to sad iznad direktnog grejanja, ali opet mi znači da je to pozicionirano negde sa strane, neće mi biti od napred ovako. To me ne nervira, morat će sa strane jer mi tu treba prostora da ja dođem. Ali, radi to što sam teo da uradim. Sad ću vam pokazati jedan mali short segment kako to izgleda u praksi. Biće samo video bez mene zato što ne mogu da snimam i da radim i da pokazujem sve odjednom. Jednostavno nema mesta. Tako da, puštam taj sad video pa ćete vidjeti. Eto ljudi, vidjeli ste sad kako funkcioniše i cela svrha zašto sam kupio ovo svetlo. Ovo će da radi fantastično zato što jednostavno nisam mogao da vidim ranije sa drugih uglova da li je osvetljeno i da li su se te male loptice od 0,5 mm, ima i od 0,45. Generalno nisam išao nešto pretežno manje od toga sem za mobilne telefone, ali za to ti ni ne treba toliko veliki predgrejač zato što ta ploča mala i sitna, ne treba da predgrejavaš od dole. Ali pointa jeste, ovo radi fantastično, definitivno jedna velika preporuka za Mechanic, ovaj Omni Light ću vam ostaviti u opisu videa i imat ćete ga u komentarima isto gde možete da ga poručite. Takođe, ako nekoga interesuje nešto oko ovoga Goradak preheatera, ja ću vam pokazati u detaljnijem videu kako sam sve to napravio, a za sada to bi bilo to ljudi, nadam se da ste nešto novo videli i naučili. Svetlo kida, bit će super još jedan edition za alat. Ako neko ima neko pitanje, slobodno me pitajte u komentarima. I nemojte zaboraviti, alat u glavu, pamet u ruke, smash like i vidimo se u sljedećem videoklipu. Haj, ćao!